Dobroveče svima. Pre nego što krenemo sa večerašnjim predavanjem, zamolio bih samo nekog da napiše da li se vidimo i da li se dobro čujemo. Dakle, da li vidite? E, hvala vam, hvala svima. Dakle, sve je u redu. Hvala svima, dobroveče svima još jednom. Moje ime je Miloš Stanković, ja sam predsjednik astronomskog udruženja Eureka iz Kruševca i kao što znate, ovaj projekat online zanimljiva astronomija realizujemo od septembra meseca prošle godine i evo, došlo je na red još jedno predavanje nakon jedne kraće pauze uoči praznika, a to je jedno veoma zanimljivo predavanje pod nazivom Merenje daljina u svemiru. Sa nama je večeras dr. Monika Jurković. Ona je inače saradnik na Astronomskoj observatoriji u Beogradu i predsjednica Društva astronoma Srbije. Monika, dobroveče i hvala ti što si večeras sa nama. Dobroveče svima, hvala na pozivu. Jednu važnu stvar bih volio da pomenem. Dakle, ovaj projekat će trajati i naredni period, još narednih sigurno nekoliko meseci, godinu dana će otprilike trajati i svake nedelje ćemo organizovati jedno ovakvo druženje. Naravno, primarni fokus i cilj nam je astronomska posmatranja uživo. Međutim, kada su ovako vremenske prilike ne idu nam u korist, dakle kada ima oblaka i slično, mi ćemo svakako održati neko predavanje. Ovaj projekat podržan je od strane Centra za promociju nauke. Monika, pre nego što krenemo diskusiju neku, ja bih te zamolio da ti počneš svoju uvodnu priču i svoje predavanje koje si spremila za danas, a sve gledalce pozivam da u toku razgovora našeg, da u komentaru, u četu samom ostavljaju tebi bilo koja pitanja ukoliko imaju vezano za tvoje predavanje. I nakon tvoje prezentacije mi ćemo malo diskutovati i evo, neko je poželio srećnu novu godinu. Hvala Nikola, srećna još jednom, zaboravio ih da pomenem, srećna svima nova godina i svi praznici. Monika, hvala ti još jednom i izvoli. Hvala lepo. Evo, ja ću sve da na početku malo da održim klasično predavanje koliko je već klasično u smislu toga da li to može da se nazove klasičnim kada se radi ovakvom online predavanju, ali sad ćemo ovako. Ja se nadam da dobro vidite moju prezentaciju. Pokušala sam da je držim u slikama, da ne bude baš previše teška. Samo znači, ćeš da nam šeruješ ekran. A, hoću. Ja se izvinjavam. Hoću. Evo, samo moment. Nema veze, nema problema, samo polako. No, ja sam sad uspela. Samo jedan sekund. Taj ekran koji je manji preko, eto, odlično, sve ja sad se vidi. Izvolite. Dobro. Super. Ja još treba da se uvežbam u vezi ovoga. Nije mi bilo dovoljno ovo vreme. Šta da rekao? Dakle, kada je reč o merenju daljina u astronomiji, uvijek treba da se podsjetimo da merenje daljine u astronomiji uopšte nije tako trivialna stvar kao što to izgleda na prvi pogled. Jer kada pogledamo gore na nebo, šta vidimo? Vidimo svetle tačke. I šta onda? Kako mi znamo koja tačka je koliko daleko i šta zapravo te svetle tačke predstavljaju? Znači, mi moramo da imamo nekog znanja o tome šta zapravo vidimo i kako to sve treba da interpretiramo da bismo mogli da merimo daljine. Evo, recimo, ovde je slika neba iz 2013. godine, ako se dobro sećam, i to sa Stellarium programom, gde mi vidimo i zvezde, i Saturn, i Mesec. Znači, ništa od ovih stvari nema pored sebe, možda osim Meseca, pošto imamo očigledan, ali sve ostalo, nema pored sebe nikakvu naznaku koliko je šta daleko. Tako da,
da vidimo šta možemo da radimo u vezi tih merenja daljine. Naravno, prva stvar koju treba da uzmemo u obzir jeste da se Zemlja nalazi u sunčevom sistemu i da mi kružimo oko naše zvezde, koju mi zovemo Sunce, bez obzira, i to je jedna zvezda. I naš, kada recimo, kada bismo razmišljali o tome kako bismo mi izgledali nekim posetiocima koje dolaze i hoće da vide šta se tamo dešava na Zemlji, mi bismo izgledali ovako. Znači, ova mala tačkica koja je uokvirena s ovim srcem je zapravo Zemlja, snimljena sa Voyager 1 ne znam kako da nazovem, nije on svemirski teleskop, nego svemirski istraživač zapravo, 1990. godine, i to je bio jedan veliki projekat Carla Sagana da se to uradi, i ova slika nam pokazuje, naravno Voyager 1 je naknadno stavljen na ovu sliku, nije on bio na toj slici. Ova slika nam pokazuje koliko smo mi zapravo mali u tom ogromnom prostranstvu celog svemira. I možda je tu dobra prilika da kažem šta je zapravo razlika između zvezda i planeta. Zašto treba da ih razlikujemo? Zašto su samo ove planete koje su kod nas u sunčevom sistemu tako značajne kada gledamo na nebo? A razlika je naravno u tome što zvezde, kao i naše sunce, ovdje na ovoj slici vidimo unutrašnju strukturu recimo našeg sunca, i ako dobro pogledamo, onda vidimo da u jezgru unutra, da je tu jako sjajno. Znači u jezgru samom dolazi do nuklearne reakcije, to jest do kreiranja do kreiranja helijuma iz vodonika, to jest do fuzije, do nuklearne reakcije u kojoj se to dešava, a u planetama to nije slučaj. Također kod zvezda može da se desi da se nađu dve zvezde koje orbitiraju jedna oko druge, onda kažemo da su u dvojnom sistemu, mogu da budu i u trojnom sistemu, ali planete će uvek ići oko zvezde. One neće ići jedna oko druge, kad idu jedna oko druge, onda to znači da planeta ima mesec. Razlika je značajna i u tome što zvezde proizvode energiju, planete u tom klasičnom smislu ne proizvode energiju pomoću nuklearnih reakcija. I naravno, velika je razlika u masi, ali sad, postoji jedna granica kod takozvanih brown papiljaka kada nije još, mislim, nije bilo dovoljno mase da dođe do nuklearne fuzije, taj objekat ne može da se nazove baš pravom zvezdom, ali više nije ni planeta, tako da postoji jedan prelaz u masi kada je tu negde između. Ali uglavnom razlika je ova. E sad, kada mi smestimo nas i naš ceo sunčev sistem jedan veći sistem, to će biti naš Mlečni put. Mlečni put je galaksija. Galaksija je skup mnoštva milijardi, milijardu zvezda, i naš Mlečni put je ovdje prikazan kako mi zamišljamo da on treba da izgleda na osnovu merenja koje su rađene. I mi mislimo trenutno da je Mlečni put spiralna galaksija i da ima takozvane krake, i ovdje se vidi nekoliko kraka koje smo mi uspeli da izmerimo posebno, kao što recimo krak Sagitarijusa i Perseusa i tako dalje. Tako da u celom tom sistemu Mlečnog puta naše Sunce se nalazi negde ovde zajedno sa celim sunčevim sistemom, i naša galaksija nije jedina galaksija koju poznajemo, nego mi u svemiru imamo mnoštvo galaksija, baš puno galaksija koje se drže u sebi enormne količine zvezda, i verovatno sve te zvezde imaju verovatno i planete, tako da je broj mogućnosti jako velik. Inače, galaksije vole da se skupljaju u veće klastere, i
ti klasteri takođe vole da se skupljaju zajedno, pa ne formiraju a oni svi mogu da se vrate nazad, recimo kada se rade simulacije u nastanku svemira, možemo da vidimo u tim simulacijama da već u vrlo, u vrlo ranom periodu nastanka samog univerzuma mesta gde će te galaksije da se skupljaju u tim superklasterima su već nekako vidljive. Tako da je, ceo taj mehanizam da se svi ne druže tako zajedno već vrlo rano ustanovljen. Ali ovo nam sve samo govori o tome koliko je zapravo struktura i celog svemira, koliko je zapravo ceo svemir ogroman. E sad, u ovom predavanju ja ću pokušati da nekako izmerim daljine do susednih galaksija. Znači, od zvezde do galaksije pa do susednih galaksija. I čak ni to nije išlo tako lako. Tako da merenje daljina do ovih super klastera i galaksije koje su jako, jako daleko, to jest koje su jako blizu vremenski nastanku svemira, to je jedan cela nova oblast astronomije gde se radi sa sasvim drugim merenjima nego što se radi ovde u lokalnoj grupi. Da bismo imali neku možda skalu u vezi toga koliko je šta, evo nekih brojeva. Ako uzmemo da je Zemlja 1, radijus 1, onda će nam Sunce biti 100.000 Zemlji, ceo Sunčev sistem će nam biti 10 miliona, pa će nam onda galaksija biti, pa više ne mogu ni da izbrojim, 3, 6, 9, 12, 15, znači šta je to, 100 milijardi ili tako nešto, znači neki ogroman broj. I onda dolazimo do još većeg broja u tim skalama, znači koliko je šta zapravo u svemiru. I što je najinteresantnije, najveći deo celog tog prostora, tih ogromnih razmera, je prazan. Znači, čak i kada idemo jako dugo negde u svemiru, verovatno se nećemo sresti ni sa kim, ni sa čim, samo ćemo ići u praznom. E sad, kako znamo koliko je šta daleko u svemiru? Pa, prvo moramo da raščlanimo gde u svemiru hoćemo da merimo. Jer, recimo, ako hoćemo da merimo daljine u sunčevom sistemu, na primer, možemo da koristimo čak i radar. Sa radarom možemo da izmerimo sa Zemlje koliko je daleka Venera, na primjer, ili Mesec. Ako ćemo da merimo daljine do susednih zvezda koje su ovde, koje se sve nalaze unutar Mlečnog puta, znači još uvek nismo izašli iz naše galaksije, samo merimo zvezde koje su oko nas, onda ćemo koristiti nešto što se zove paralaksa. Paralaksa je zapravo samo merenje ugla pod kojim se vidi jedna zvezda u zavisnosti od toga gde je bila Zemlja kada smo mi merili taj ugao. Ti uglovi su jako mali, to merenje zahteva jako veliku preciznost, međutim ono daje direktno merenje daljine. Znači, kada se radi o Mlečnom putu, to je jedan od najboljih načina da direktno izmerimo daljinu do nekih zvezda. E sad, šta ako hoćemo da izmerimo daljinu do zvezda koje se nalaze izvan Mlečnog puta, u nekim susednim galaksijama? Za te susedne galaksije treba da koristimo sad već neku drugu metodu. I ta metoda koju ćemo da koristimo za merenje jesu zapravo pulsirajuće zvezde. Te pulsirajuće zvezde formiraju jednu relaciju koja se zove relacija period-luminoznost i pomoću te relacije mi zapravo možemo da merimo daljine do sledećih galaksija, što se vidi recimo na ovom grafikonu ovde gore broj 3. Ovo je inače jedan isečak iz simulacije gde se vidi opet sastav univerzuma i ovaj mali kružić je zapravo deo koji mi možemo u odnosu na naš mlečni put da merimo sa cefeidama, a vidimo i ovde naznaku da se radi o
o nekom kružiću koji ima radijus od otprilike 100 miliona svetlosnih godina. Svetlosne godine su jedinice za meru daljine, a ne za vreme. E sad, ako ćemo da idemo dalje i hoćemo da merimo ne samo galaksije koje su baš, baš jako blizu, nego hoćemo da izađemo iz toga, onda već treba da koristimo relaciju koja, sa kojom možemo da merimo neke objekte koji su još sjajniji od Cefeida, a to su supernova eksplozije. I uz pomoć supernova eksplozije možemo da merimo daljine do obližnjih galaksije u sledećim galaktičkim jatima. Znači do nekoliko milijardi svetlosti godina. Posle toga moramo da koristimo druge metode. E sad, šta su te pulsirajuće zvezde koje sam ovde spominjala? Pa, ovo ću brzo da preskočim, znači, to su zvezde koje menjaju svoj sjaj, svoj radiju, spektralnu klasu, temperaturu usled pulsacija i imaju različite početne mase i hemijski sastav. E sad, one se nalaze ovde na takozvanom Hertzsprung-Russellovom dijagramu. I Hertzsprung-Russellov dijagram je jedan od dijagrama koji se u astronomiji jako često koristi, nije ništa komplikovano. Znači, ako izmerimo temperaturu zvezde, koja je ovde naznačena ovde gore na ovom grafiku, temperaturu, a na y osi stavimo magnitudu, to je sjaj samog objekta, onda dobijemo raspodelu zvezde, recimo ako ćemo da gledamo zvezde koje vidimo ovde sa Zemlje u našem okruženju u Mlečnom putu, onda ćemo da dobijemo raspodelu koja se prostire ovde po takozvanom glavnom nizu, a ove cefeide tipa 2 se nalaze malo udaljeno od glavnog niza u takozvanoj zoni nestabilnosti. E sad, ta zona nestabilnosti je vrlo jasno definisana sa ovim linijama na ovom grafiku i ta zona nestabilnosti je ta zona u kojoj treba da se nađu zvezde da bi ih mogli koristiti za merenje daljina. Inače, ovaj grafik sadrži mnogo više objekata, ovde su samo označene pulsirajuće zvezde, ne samo cefeide koje se najčešće koriste, nego i druge vrste pulsirajućih zvezda. Sad, kako izgleda ta promena sjaja o kojoj ja govorim za ove zvezde? Ovde možemo da vidimo, ako merimo sjaj jedne zvezde u danima, sad, svi astronomi na terenu će mi reći pa kako ćeš meriti tako konstantno u danima sjaj jednog objekta kada je nemoguće meriti sjaj objekta danima. Da, znam, ali ovo je samo jedan prikaz. Ili, ako imamo sreću, onda imamo ovakva merenja sa svemirskih teleskopa, što je sad već slučaj u značajnom broju slučajeva, tako da sad već možemo da imamo ovakve jako lepe grafike sa konstantnim merenjem sjaja zvezde u vremenima. U toku tog intervala, dok dolazi do pulsacije, jedna pulsacija izgleda ovako, dođe do promene sjaja i do promene temperature, jer se fizički zvezda zapravo promeni, ona se fizički naduva, pa se onda pa je gravitacija skupi, pa se ona naduva, pa se skupi i tako dalje. Ovo možemo da iskoristimo tako što ćemo izmeriti, znači, ovu činjenicu, što te zvezde tako stabilno pulsiraju, možemo da iskoristimo zapravo za merenje daljine. E sad, šta nam treba? Treba nam da znamo, znači, za neke zvezde koliko su one daleko ovde kod nas lokalno, blizu nas. Znači, prvo merimo paralakse, pa onda paralakse do cefeida, naravno, pa onda merimo njihov period, dobijemo relaciju period-luminoznost, pa onda idemo do sledeće galaksije, tamo nam je dovoljno samo da izmerimo period, primenimo relaciju period-luminoznost koju znamo za ove lokalne ovde kod nas i dobijemo apsolutnu vrednost za njihov sjaj, luminoznost ili apsolutnu magnitudu. A ovaj m, malo mv je posmatrana magnituda. Primenimo ovu jednačinu i dobijemo daljinu, ovu r. E sad, kako to izgleda kada stvarno merimo? Ovo je M100, opet za astronome amatere
Messije broj 100. I ovde se vidi snimak sa Hubble-ovim svemirskim teleskopom, gde dolazi do merenja zapravo jedne cefeide, i ovi snimci u gornjem delu snimka označavaju merenja u raznim vremenskim periodima, kada se vidi da je zvezda manjeg sjaja, pa počinje da bude sjajnija, pa još sjajnije. Recimo, Hubble svemirski teleskop se koristio baš za određivanje daljina pomoću cefeida. To je bio jedan od ključnih projekata zbog kojih je Hubble svemirski teleskop dobio finansiranje. Evo još jednog prikaza, znači da sumiramo šta smo do sada uradili. Znači, imali smo paralakse koje nam dozvoljavaju merenje daljina do zvezde koje se nalaze blizu nas u Mlečnom putu, pa onda ovde dolazi do preklapanja, znači kada već imamo paralakse, to su poznate daljine, imamo cefeide, znači poznate daljine iz paralaksi do poznatih cefeida, i onda idemo u susedne galaksije gde imamo samo cefeide, pa uz pomoć ovog preklapanja, to jest uz pomoć relacije za period luminoznost, mi dobijamo daljine do ovih objekata ovde. A kada hoćemo da idemo još dalje, onda treba da nađemo preklapanje između cefeida i supernova u sledećim galaksijama, i onda idemo dalje u udaljenije galaksije koristeći samo ove supernove. E sad, šta su te supernova eksplozije i kako se sa njima meri daljina? Supernova eksplozije koje se koriste za merenje daljine su tip 1a, i one do supernova eksplozije, koja je zapravo eksplozija ogromnih energija, dolazi u ovom slučaju tako da se materijal sa jednog radi se o dvojnoj zvezdi, i materijal sa jedne zvezde prelazi na drugu zvezdu, pa se onda one nekako dalje nalaze u tom dvojnom sistemu, da bi u jednom momentu materijal toliko prešao prešao na drugu zvezdu, da ta druga zvezda više ne može da podnese sav taj priliv tog materijala, i dolazi zapravo do eksplozije. U toj eksploziji se kreiraju svi elementi koji su u sistemu ovih elemenata sa većim atomskim brojem od gvožđa. I tu mislim svi. Do gvožđa može da se kreiraju unutar same jedne zvezde, u zavisnosti od mase, znači velike. A svi ostali u supernova eksploziji. I sad, kako to izgleda opet kada bismo merili jednu takvu supernova eksploziju? Taj supernova eksplozije su toliko jake da one mogu da se pojave na snimcima galaksija, i to da postanu vrlo, vrlo sjajne. I ovo sa ovim zelenim, znači sa ovim, gde je vrh ovog zelenog, kako se vi zove, se nalazi zapravo mesto gde je došlo do jedne supernova eksplozije u galaksiji M101. I kao što se vidi na samim ovim snimcima, da, ta supernova eksplozija je veoma sjajna. Sad, ta supernova eksplozija ima jedan tipičan izgled kako posle dostizanja maksimuma svog sjaja zapravo izgleda ovaj silazni krak. I sad, ako mi znamo za koliko vreme će ona da izgubi svoj sjaj koji može da se meri, i kako izgleda zapravo ovaj silazni krak, mi onda možemo da kažemo koliki je sjaj te supernova eksplozije. I opet, ako imamo kalibraciju između zvezda gde u nekim galaksijama gde su mogli da se mere cefeide i došlo je do supernova eksplozije, onda već imamo standardizaciju gde možemo posle supernove da koristimo za sledeći neki korak. I ako ćemo da merimo dalje, onda treba da koristimo nešto sasvim drugo, a ne ovakvu vrstu merenja. Ali, evo tu i da završim. Znači, ovo je jedna skica iz jedne veoma poznate knjige Davida Greja, gde je on skicirao kako su stvarni astronomi vrlo optimistični, jer stvarne zvezde izgledaju tako da rade svašta nešto, imaju magnetno polje, imaju flerove, imaju svašta se dešava sa tim zvezdama,
A naši modeli su vrlo jednostavni što se sada, mislim što smo do sada mogli da radimo. Ima jako puno prostora za razvoj, ali svi astronomi će vam reći da smo uradili ogroman posao i da radimo vrlo i da, kako da kažem, imamo good progress, dobro napredujemo. Tako da, hvala na ovom delu, a sad ću da izađem odavde i da pokušam da prestanem da šerujem screen i da pitam Miloša. Hvala ti puno, Monika, ovo je stvarno bilo fantastično. Evo sad još jednom ću pozvati sve gledaoce da ukoliko imaju bilo kakva pitanja za Moniku, slobodno postave u chatu, a dalji deo ovog, da kažem, predavanja nastavit ćemo tako što ćemo malo Monika i ja diskutovati, odnosno ja ću postaviti neka pitanja, tako da svakako možete svi vi koji nas gledate večeras da ukoliko vam bilo šta nije jasno, imate bilo šta da želite da pitate Moniku, iskoristite tu priliku. Monika, ti si lepo objasnila kako se mere rastojanja između dveju galaksije ili na primjer između Zemlje i nekih udaljenijih galaktičkih jata i tako dalje. Ali kako se mere u samom sunčevom sistemu rastojanja? Da, to nisam spomenula, ali recimo kada su ljudi posjetili mjesec, ostavili su na mjesecu ogledala. I ta ogledala već su tada bila namijenjena na to da se sa njih odbija svetlost i da se pomoću njih meri tačna udaljenost do mjeseca, znači koristeći laserske zrake. Osim toga, kao što sam pomenula, koriste se radari koji također vrlo precizno mogu da izmere daljine. Ali, na primjer, jedna od stvari koju nisam pomenula jeste da naravno, u sunčevom sistemu astronomi koriste jedinicu koja se zove astronomska jedinica da bi sebi olakšali život, pošto se radi o ogromnim rastojanjima. I ta astronomska jedinica je zapravo, mislim, pošto sve planete imaju eliptične orbite, mi tu eliptičnu orbitu kretanja Zemlje oko Sunca zapravo usrednimo i dobijemo jednu vrednost od 1,49 puta 10 na 11 metara. To je oko, kako beše, 150 miliona kilometara. I ta jedinica je zapravo nešto što mi zovemo jedna astronomska jedinica, pa tako dobijemo recimo da je Zemlja na udaljenosti od jedne astronomske jedinice od Sunca, a recimo Mars na 1,42. To nam služi samo zato da bismo nekako zaobišli tu problematiku da govorimo o ogromnim brojevima, jer su rastojanja toliko velika čak i u samom sunčevom sistemu. Da, dakle, prosječno rastojanje između Zemlje i Sunca. Postoje li možda još neke jedinice koje astronomi koristi za rastojanje u svemiru? O da, znači, recimo, rastojanje koje koriste vrlo često jeste svetlosna godina. Svetlosna godina je samo rastojanje, pošto svetlost ima ograničenu brzinu, koja je oko, kako beše, 300 km u sekundu. Što je ogromna brzina, ali zbog veličine svemira to je, sad sve je to relativno sve. Znači, to je brzina svetlosti. I zbog tog ograničenja mi možemo da definišemo nešto što se zove svetlosna godina, što znači koliko je rastojanje svetlost koje ima tu ograničenu brzinu prešlo za celu jednu godinu. I to mi zovemo svetlosna godina i to je... možda zvuči ne toliko intuitivno, ali to je rastojanje, to nije vreme, nego rastojanje. I recimo ako bismo to preveli u metre, to bi bilo 9,5 puta 10 na 15 metara. Znači opet 9,5 pa onda još 15 nula, što je jako puno nula. Drugim rečima, ako kažemo da je neka galaksija od nas udaljena recimo 2 miliona, 3 miliona svetlosnih godina, dakle krećući se brzinom svetlosti, do tamo bi nam trebalo toliko godina. Da, to je tačno tako, da. Imamo par pitanja, ja ću ih posle pročitati svakako, ali pre toga imam jedno pitanje da ti postavim. Ljudi, generalno naučnici, koliko su najdalje uspeli da se udalje od Zemlje koristeći neku letelicu koju su napravili? Da,
Pa mi ljudi, i sad tu govorimo o nama kao svi mi ovde na Zemlji, smo uspeli uz pomoć letelice Voyager 1 da stignemo do ruba našeg sunčevog sistema. Ne dalje, samo do ruba sunčevog sistema. A i za to je bilo potrebno puno, puno godina, pošto je Voyager 1 poslat u svemir 5. septembra 1977. godine, tako da, čeko sad to izbrojimo, sad je 2021. 77. Pa boga mi, trebalo je puno vremena da se stigne dotle. Sad sledeći Voyager 1 još uvek daje znake života, koliko se sećam, tako da još uvek dobijemo informacije o tome da se on i dalje kreće. I Voyager 2 ga prati, odmah posle njega ide. Tako da ja se nadam da ćemo dobiti još neke informacije, ali ovo nam, kako da kažem, ovo nam daje perspektivu o tome zapravo koliko mi imamo kao ljudi želju da idemo što dalje, što više, što, ne znam, što bolje, a zapravo nismo se makli iz sunčevog sistema, što se toga tiče. Tako da imamo još na čemu da radimo, mislim. Dobro, evo ću sad pročitati neko pitanje od gledalaca. Kako možemo golim okom da odredimo, kako možemo golim okom da, gde mi je sad mi pobeglo pitanje, da, kako možemo golim okom možda da odredimo koja je zvezda ili planeta, odnosno koliko je udaljena, pretpostavljam da je to. Da li postoji mogućnost da nekako znamo možda koja je udaljenija od druge ili ne? Pa mislim, za planete znamo, pošto znamo ovaj njihov redosled u sunčevom sistemu. Ne mora da Mislim, znači da ako je zvezda bliža da će biti sjajnija, to svakako ne mora da znači. a ne, možda je tu dobro da objasnim princip. Znači, kod zvezda, e sad, postoje zvezde malih masa i postoje zvezde velikih masa, velike zvezde, male zvezde. One po samoj prirodi, jedna je mala, druga je velika, imaju različitu luminoznost, različit sjaj. I one imaju različit sjaj tokom celog svog života, pošto zvezde imaju ograničen život. One ne žive do beskraja, one se nekad rode, žive i umiru, kao i svašta nešto u univerzumu. E sad, ako je jedna zvezda koja je mala, malog sjaja, jako blizu, jako, jako blizu, a ova druga koja je velika i ogromnog sjaja, a jako, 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 jako daleko, može se desiti da će one da izgledaju istog sjaja. Neće biti istog spektralnog tipa, ali će, mogu prividno da izgledaju da budu istog sjaja. Tako da treba da pazimo na to, da i to treba da se uzme u obzir, da zvezde baš nisu sve jednake. Ali recimo, ako pretpostavimo, zato i koristimo standardne sveće. Standardne sveće kao što su cefeide ili kao što su supernova eksplozije. Za njih znamo, bar zbog toga što se nalazu u jednom vrlo specifičnom razvojnom periodu, mislim, samog objekta, kod posirajućih zvezda, ta pulsacija se dešava u jednom vrlo kratkom vremenskom periodu tokom njihovog života. Isto tako i ta supernova eksplozija ne dešava se uvek, nego samo jednom. Znači, to su vrlo specifični momenti. I oni se koriste kao standardne sveće, mislim. Zašto se koriste kao, zašto zovemo sveće? Pa zato što je nekad davno fluks, to jest sjaj bio meren u kandelabrima, u sjajnosti koja je dobijena iz sveće, pošto je to bio izvor svetlosti. Mislim, to je sad već standardizovano, ali ostao je naziv, zato zovemo, mislim, standardne sveće. I sad, mi imamo nešto za šta znamo, zato što je to vrlo specifično, znamo da uvek treba da je istog sjaja. E sad, ako je to nešto blizu ili ako je daleko, e onda možemo da kažemo da znamo da je nešto blizu i daleko, jer znamo da uvek treba da bude istog sjaja. E sad, ta relacija između merenog fluksa, između blizu i daleko, je kvadratna. Znači, što je nešto dalje, što je jedna sveća, standardna sveća dalje, njen sjaj se smanjuje sa kvadratom rastojanja, pa samim tim, znači, ako mi sad znamo kolika bi ona trebala da bude kada je ovde blizu, a koliko smo mi merili kada je daleko, onda možemo da kažemo nešto o rastojanju. Mislim, to je princip merenja zapravo daljine, ali
ne moraju da se, mislim, da, ne mora da bude baš striktno da je nešto što je manjeg sjaja daleko. Može da bude i blizu. A kaži mi nešto Jesam malo... Jesam uspjela. Da, lepo si objasnila, stvarno, evo, hvala ti. Kaži mi nešto malo o samom istorijatu, odnosno kako smo otkrili da pulsirajuće zvezde, da se generalno one mogu koristiti za merenje rastojanja u svemiru? Da, pa mislim, ceo istorijat tog otkrića je interesantan. Znači, jedna žena koja se zvala Henrietta Leavitt je radila kao astronom zapravo na Harvard Collegeu. Ona je živjela 1800, ne znam koje, do 1921. godine, znači 19. vek, početak 20. I to je bio prvi slučaj da su se žene mogle zaposliti na Harvardu, i nije ona bila jedina, bilo je njih više i sve one su doprinjela nauci veoma značajno. Ali Henrietta Leavitt je bila zadužena da na fotografskim pločama koje su rađene na ovaj observatoriji traži zvezde koje imaju promenljiv sjaj. I ona je na tim fotografskim pločama našla oko 2400 cefeida u malom Magellanovom oblaku. Mali Magellanov oblak je zapravo galaksice koje je odmah tu do nas, pored Mlečnog puta. Vidi se sa južnog neba, mnogo je lepa. Ako imate priliku da posjetite bilo šta južnije od ekvatora, može čak i ekvator, uverit ćete se i sami da je vrlo lepo. Zajedno sa velikim Magellanovim oblakom, vide se golim okom. Znači, ona je tamo u malom Magellanovom oblaku, koristeći te fotografske ploče, izmerila oko 2400 tih objekata i jednostavno ih je stavila na jedan grafik. I videla je da je period njihove promene na x osi i njihov usređen sjaj na y osi, da u logaritmskoj skali, da oni zapravo formiraju jednu relaciju. I to je jednu vrlo lepu linearnu relaciju. Ali ona u tom momentu, bez obzira što je publikovan taj rezultat, nije znala značaj tog otkrića. Značaj tog otkrića je došao zapravo u fokus tek kada su Shapley i Hubble došli do rasprave oko toga koliki je zapravo naš univerzum negde 50. godina prošlog veka. I sad, mislim, moramo da imamo na umu da jako dugo, mislim, do pre 70 godina otprilike, mi nismo imali razumevanje o tome koliki je naš univerzum. Mi smo mislili da je naš univerzum zapravo samo naš Mlečni put. I kao rezultat, mislim, jedna od stvari koje je ta njihova rasprava donela jeste da smo shvatili da je univerzum tako velik koliko jeste, a druga jeste da... Kada su bolje pogledali zapravo tu relaciju između perioda i luminoznosti, shvatili su da postoje dve vrste pulsirajućih zvezda na toj relaciji. Jedne su klasične cefeide, a druge su cefeide tipa 2. I razlika između njihovog sjaja je oko 1,5 magnituda. Mislim, to je velika razlika u sjaju. I sad, zbog toga što se tu radi o dva različite objekta koji imaju dve različite relacije, koje su paralelne jedna sa drugom, ne radi se o tome da bi trebali da imamo jednu ovako, nego imamo dve ovako, i kada su počeli da koriste razdvojene relacije, su shvatili da daljine koje dobijaju da su mnogo veće nego prethodno pretpostavljene, pa samim tim se ispostavilo da i univerzum treba da je mnogo veći. Tako da je to neki istorija tog otkrića. A koje vrste pulsirajućih zvezda postoje? Po čemu se one razlikuju, pa su podeljene tako u neke grupe različite? Pa postoji više vrsta pulsirajućih zvezda. Znači, najpoznatije pulsirajuće zvezde su klasične cefeide. I klasične cefeide mogu da imaju period pulsacije od nekoliko dana do nekoliko stotina dana. One su relativno sjajne, zato ih i znamo. Da. Njihova masa se kreće tako oko 3-4 do 6-7 masi Sunca.
Da, one se nalaze na tom, u toj zoni nestabilnosti na Hertzsprung-Russellovom dijagramu koju sam spomenula. I sad ovaj drugi tip koji sam rekla, to su cefide tipa 2, one su slabijeg sjaja u odnosu na ove klasične cefeide i one dolaze malo drugačije na to mesto, pošto su one mnogo male mase, otprilike pola mase Sunca, što znači da zbog te svoje male mase njima treba jako puno vremena da stignu do momenta kada će one da pulsiraju, te zbog toga sve cefeide tipa 2 znamo da su veoma stari objekti. E sad, osim njih, postoje recimo zvezde koje se zovu RR Lire i između RR Lira postoji više tipova, više podtipova. Znači, postoje RR Lire koje pulsiraju samo tako, pa postoje koje pulsiraju sa dve frekvencije odjednom, pa postoje u kojima se može detektovati nešto što se zove Blaškov efekat, što znači da osim osnovne pulsacije, one mogu da imaju još i period pulsacije od nekih plus 80 dana koji sedne na taj osnovni period, a taj osnovni period kod RR Lira je od nekoliko desetina dana do recimo otprilike 3-4 dana. Tako da, ako neko hoće da posmatra pulsirajuće promenljive zvijezde, RR Lire su vrlo pogodne za to da vrlo, kako da kažem, vrlo brzo daju rezultate, pa ljudi mogu stvarno i da vide tu promenu ako zapisuju svoje merenje ili ako amateri mere recimo sa nekom CCD kamerom, pa mogu čak za par dana da stvarno vide tu promenu sjaja. Onda postoje recimo postoje Mira promenljive zvezde. Mira promenljive zvezde su opet malo drugačije. To su veoma veliki crveni džinovi. Mislim, čiji period promene je do nekoliko hiljada dana, što znači nekoliko godina. Najpoznatija je naravno Mira, zato su i dobile taj naziv. I Mira promenljive zvezde su vrlo poznate i njihova promena nije baš toliko standardna, znači nije da se ponavlja iz perioda u period baš, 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 ali vrlo su, kako da kažem, u odnosu na to koliko im dugo traje taj period promene, relativno su stabilne. Pa postoji recimo podtip pulsirajućih zvezde koje se zovu dugoperiodične promenljive zvezde ili long period variables, možda ponekad vidite u katalozima da piše LPV, to je long period variable, onda su malo nestabilne u smislu da postoji razlika iz jednog perioda u drugi. Period pulsacije se menja, oblik krive sjaja se menja, menja se čak i dubina jednog i drugog maksimuma kako zvezda pulsira. U tom smislu one su malo slične RV Tauri zvezdama koje su svejedno. Znači, te dugoperiodične promenljive zvezde se ponekad koriste recimo u Hubble-ovim poljima za merenje daljina, baš zbog toga što je recimo njihov sjaj relativno veliki, njih je lako primetiti u smislu da baš ta nepravilnost je to što može da ih razdvoji od drugih tipova pulsirajućih zvezda. Pa su tu recimo još i Delta Scuti promenljive zvezde koje imaju jako kratak period promene od nekoliko sati zapravo, i kod njih može da se dešavaju različite vrste pulsacije, ne samo radijalne nego i neradijalne. Jesi to radijalne, neradijalne, ne treba s tim toliko da se bavimo, ali recimo te vrste pulsacija mogu da nam posluže za to da merimo direktno, direktno, iz pulsacije možemo direktno da merimo masu zvezda. Što je rezultat recimo posljednjih otprilike 10 godina kada su svemirski teleskopi počeli da se koriste za merenje pulsirajućih zvezda i došlo je do razvoja nove oblasti koja se zove astroseizmologija i ta astroseizmologija je donela jednu ogromnu eksploziju u tome šta sve možemo da saznamo recimo iz pulsacija samih zvezda. Kažem, znači ne samo masu nego možemo i radijus direktno da saznamo. Naravno za to nam treba i model i svašta nešto i precizne merenja, ali možemo. Tako da, eto, to su neke tako vrste tih pulsirajućih zvezda.
Monika, hvala ti puno na ovako detaljnom objašnjenju. Ne. Vidi se da si se baš dugo godina posvetila pulsirajućim zvezdima, gdje je to jedna, da kažem, onako tvoja oblast koju posebno neguješ i pratiš. A malo pre si pomenula i supernove. Možeš li malo nešto gledalcima da objasniš šta su to supernove i kakve sve vrste supernova postoje? Mogu, da. Znači, da, cefeide su oblast koju sam ja izabrala za sebe, ali naravno supernove nisu ni malo, kako kažem, za postavljanje, pošto, kažem, u supernova eksplozijima dolazi do proizvodnje materijala koji su veće atomske mase od gvožđa. I supernova eksplozije su prosto neverovatne u smislu do kakvih energije može da dođe. Znači, sada već imamo modele koji mogu modele sa kojima možemo da vidimo kako zapravo dolazi do same te eksplozije, cele te zvezde. I sad, postoje dva značajna tipa. Taj tip 1A, koji sam spomenula u predavanju, koji se koristi kao standardna sveća za merenje daljina, je specifična zbog toga što se u tipu 1A radi o dvojnom sistemu. Znači, u tom dvojnom sistemu je tokom dugog perioda razvoja došlo do predavanja materijala sa jedne zvezde na drugu i u jednom momentu posle tog interaktivnog predavanja tamo vamo i do razvoja samih tih zvezda u tom dvojnom sistemu je došlo do momenta kada imamo jednog belog patuljka i imamo jednu zvezdu koja ima previše materijala, ne zna šta će sa tim, i taj materijal polako curi na taj beo patuljak, i taj beo patuljak ne zna šta da radi sa tim, pošto to koliko su one zapravo blizu i kako može da dođe do tog prelaska materijala je uslovljeno zapravo samim njihovim masama i njihovim udaljenostima jedne od druge. I sad tu dolazi, znači, ne možemo da zanemarimo gravitaciju, naravno, zbog toga i znamo da to postoji, jer možemo da napravimo model u vezi toga. Znači, tu dolazi zapravo do ispunjavanja jedne oblasti oko zvezde, koju zvezda još može da podrži sa svojom masom, što se gravitacije tiče. Međutim, ako i dalje pristiže materijal, ta zvezda više ne zna šta da radi. U jednom momentu dolazi do tolikog zagrevanja da zapravo ta zvezda bi mogla u sebi da napravi fuziju ugljenika, a ta fuzija ugljenika nije stabilna i u tom momentu zapravo dolazi do reakcije u kojoj ta zvezda prosto eksplodira. I sad, jedna zvezda će da eksplodira i ostavit će za sobom materijal, dok druga zvezda može recimo da napusti taj deo svemira gde se to desilo. Sad, naravno, postavlja se pitanje, pa mi ovde na Zemlji imamo svašta nešto od tih materijala, da li to znači da je i ovde bilo supernova eksplozija u jednom momentu? Da, to tačno to znači. Znači, mi, Carl Sagan je imao tu veoma, kako da kažem, lepu rečenicu da smo mi deca zvezda. Pa mi jesmo deca zvezda jer svi materijali koji su jači od gvožđa u atomskom sistemu, mislim u tim sistemu elemenata, jesu rezultat smrti zvezda. Tako da, mislim, to je jedan ovako, opet jedna perspektiva na to koliko je svemir ogroman i koliko smo mi možda stvarno mali u tom nekom, u toj nekoj perspektivi. A drugi tip supernova eksplozija je tip 2, recimo, gde dolazi do eksplozije zvezde koja je u početku imala jako veliku masu. Sa zvezde jako velikih masa jako brzo završe svoje živote i eksplodiraju. Međutim, kod njih je ta eksplozija malo drugačija zbog toga što su one imale mogućnost da u svojim unutrašnjostima, znači u svom jezgru, naprave razne, kako bih to rekla, kao da gledate presek jednog luka, pa imate male ovako predele u kojima je došlo do fuzije različitih materijala, pa je u samom jezgru drugačije nego na samoj površini. U svakom slučaju, znači, i tako velike zvezde mogu da eksplodiraju i one dolaze, mislim, one imaju drugačiji tip eksplozije, ali i dalje jesu supernova eksplozije. Monika, čime se ti generalno baviš? Šta je ono, kako bismo sada rekli ljudima, šta je ono čime se ti baviš? Šta je tvoja profesija? Doktor kojih nauka?
Ja sam doktor astronomskih nauka i doktorirala sam na matematičkom fakultetu na Univerzitetu u Beogradu. Ja se bavim pulsirajućim zvezdama. Koje čudo, da. I to cefeidama tipa 2 među njima. E sad, iz cijele ove priče ljudi bi pomislili, pa već sve znamo o tim pulsirajućim zvezdama, šta još ima da se proučava? Pa recimo, na primjer, u svom doktoratu sam radila na merenju luminoznosti ovih zvezda koristeći sasvim drugi način merenja te luminoznosti u odnosu na bilo koji do sada korišćen metod. I koristili smo nešto što se zove modeliranje spektralne distribucije energije. Šta to znači? To znači da jedna zvezda, recimo, u toku, ako gledamo u odnosu na ceo spektar, jedna zvezda će da emituje sjaj u vrlo širokom delu spektra i imaće svoj maksimum tamo gde ju je efektne temperature, to je ona temperatura koju možemo da merimo na površini. Recimo da Sunce to je oko, kako beše, 6.500 kelvina. Kod ovih zvezda je to malo manje, svejedno. Ali sad recimo taj maksimum i dalje ima neku raspodelu. E sad ta raspodela može da se modelira, ali šta treba za to? Za to treba da imamo merenja koja nisu samo u optičkom delu spektra. Optički deo spektra, šta je optički deo? Pa ono što mi recimo vidimo ovde oko nas. Znači to su, ako bismo nekako preveli u neke astronomske pojmove, to su recimo delovi spektra koji mogu da se mere u recimo V filtru ili R filtru, to su tipično neki tako delovi koji su tu oko nas. Pa onda treba da imamo merenje, znači koje idu od, pa ako je moguće, od X-raya, znači kako se to zove? Svejedno. Znači u Zrak. celom rasponu spektra, pa sve do infracrvenog, a na infracrvenom delu dolazi do jako interesantnih stvari, jer infracrveni deo spektra je i taj deo spektra gde mi možemo da se bavimo time šta se dešava sa materijalom koji je oko zvezde. Jer ako ćemo da razmislimo malo, znači kada zvezde pulsiraju, pa one mora da gube nešto od te one silne materije koje imaju, znači ne može baš da to bude toliko, kako da kažem, laboratorijski, sterilno i precizno. Znači, neki materijal treba da se izgubi. I taj materijal neće tek tako da ode, pošto se ipak tu radi o nekoj gravitaciji. Ne može to tek tako da nestane. I to može da se pojavi, recimo, oko zvezde u obliku nekog ostatka koji mi vidimo u infracrvenom delu spektra. Pa to možemo isto da modeliramo. Pa možemo da pogledamo šta se dešava ako su u dvojnim sistemima. Mislim, svašta nešto može da se radi. Evo, ja ću sad pročitati još malo pitanja gledalca. Evo, gravitacioni manevar, šalje nam pozdrave. Inače, to je jedan sjajan YouTube kanal koji svakome preporučujem da pogleda. Taj dečko stvarno pravi fantastične video snimke na temu astronomije i nauke. Neko je pitao jedno zanimljivo pitanje, samo da prvom da nađem. Da, neko je za početak tražio da se još jednom, ako bi mogla, da pojasniš deklinaciju i paralaksu. Malo pre si, Deklinaciju. paralaksu, zato što si malo pre pomenula na samoj prezentaciji. Da, znači paralaksa. Samo E sad, paralaksu, deklinaciju je, samo, da, vjerovatno mislim paralaksa. nešto drugo, ali nema veze. Dobro. Ovako, znači kod paralakse šta mi zapravo radimo? E sad, mi se nalazimo na Zemlji. Zemlja ide oko Sunca. Super. I šta hoćemo da merimo? Hoćemo da merimo koliko je daleka neka zvezda koja je blizu nas. I šta se dešava? Znači, recimo leto je kod nas. Mi se nalazimo ovde. Mi merimo ovu zvezdu. I dođe zima. Mi se nalazimo ovde. Mi merimo opet tu istu zvezdu. I sad, pozicija te zvezde u odnosu na pozadinu će da se promeni. I ta promena pozicije može da se meri u ugl. I taj ugao je zapravo taj koji mi hoćemo da izmerimo. Jer kada se radi o dalekim objektima, znači kod tih dalekih objekata, bez obzira na to gde smo mi, nećemo videti razliku. Ili ako ću jednostavnije da objasnim šta mi zapravo radimo, recimo ako stavimo
ovde svoj palac, pa pogledamo levim okom, pa pogledamo desnim okom, u odnosu na nešto u daljini ćemo videti da se ta pozicija promenila. I zapravo to merimo, isto tako, bukvalno to merimo i kod paralaksa. A koji je možda najudaljeniji, da kažem, da li se zna koji je najudaljeniji objekat ikada izmeren da je najudaljeniji od Zemlje? Pa, ja bih rekla Big Bang, Da li se to ali... tretira kao najudaljeniji, odnosno sam početak, odnosno nastanak, trenutak nastanka svemira kao najudaljeniji objekat? Pa, Ako ja bih ga tako pričamo o česticama. interpretirala. Pa da. Znači, čim smo pomogli Zato da što smo imali izmerimo jedno takvo nešto... pitanje, pa samo da razjasnim. Dobro. Monika, stvarno večeras je bilo stvarno fantastično, dosta stvari si nas naučila. Hvala ti puno što si odvojila vremena da budeš gost na našem projektu. Društvo astronoma Srbije, da li bi mogla neko da objasniš gledacima šta je Društvo astronoma Srbije, čime se generalno Društvo astronoma bavi? I naravno Da, nešto o da, samoj observatoriji na Beogradu, možda bi neko želeo i da poseti, da vidi. da. Znači ovako, Društvo astronoma Srbije je zapravo neprofitabilna organizacija koja se bavi uglavnom promocijom astronomije. Jedna od stvari koju radimo jeste da imamo putujući planetarijum sa kojim posećujemo škole, koliko je to moguće. Naravno, prošle godine zbog pandemije smo morali da otkažemo sve posete. Osim toga, Društvo astronoma Srbije se sastoji uglavnom od ljudi koji se bave profesionalnom astronomijom i od ljudi koji se bave amaterski astronomijom, uključujući tu i ljude koji su profesori u raznim srednjim školama ili čak i osnovnim školama, ali uglavnom su to srednje škole. I imamo olimpijski komitet, pošto ne znam da li gledaoci znaju da Pre postoji. dve emisije su baš gosti naši bili predstavnici komiteta. Ja, divno, divno. Znači, onda sve znate o olimpijadi. Ako imate nekog srednjoškolca, slobodno mu recite da postoji tako nešto. Tako da, i sa time se bavimo i sarađujemo sa Međunarodnom astronomskom unijom što se tiče unapređivanja edukacije u oblasti astronomije ovde u Srbiji. Pokušavamo nekako na neki način da vratimo astronomiju u srednje škole ili barem da nađemo neki način da astronomija opet postane neki vrst, na, u ne, mislim na neku ruku deo osnovnog kurikuluma u srednjim školama, pošto mislim jedini susret koji učenici imaju sa astronomijom jeste u osnovnoj školi, a i to je vrlo nekako zaboravljeno od strane većine. I ono što još radimo jeste da pokušavamo da promovišemo astronomiju kako god znamo i umemo sa raznim projektima, tako da eto, to je neka delatnost sa kojom se društvo bavi. A što se astronomske observatorije tiče, opet zbog pandemije zatvoreni smo, nažalost, i tako će i ostati dok se ova situacija ne reši. Ali ako nije pandemija, onda astronomska observatorija, moram da kažem da je naučna institucija, što znači da mi tamo radimo, i ja između ostalih naučnika tamo radimo. Tako da ona nije tek tako otvorena za bilo koga da dođe kad god hoće, nego postoji mesečno jednom otvorena vrata na astronomskoj observatoriji, to je naš naziv za posetioce, gde naravno može bilo ko da se prijavi, besplatno je. Mi provedemo ljude kroz observatoriju sa malim predavanjem, razgovorom o tome kakva je istorija same observatorije. Observatorija postoji ovde u Beogradu od... Joj Bože, zaboravila sam. Ja se stvarno izvinjavam, ne znam kad je osnovana observatorija, ali mislim da je pre 128 godina. U svakom slučaju, znači, observatorija, instrumente koje trenutno ima gore na Zvezdari, ne koristi. Ti instrumenti i same zgrade koje su u okviru Zvezdarske šume dodeljene observatoriji, su u procesu pretvaranja u muzej,
Tako da će u jednom momentu biti otvoren muzej koji će biti koji će moći da se posećuje, a naši instrumenti sa kojima radimo, znači teleskopi sa kojima merimo, su smeštani dole na astronomsku stanicu Vidojevica. Između ostalog imamo jedan novi 1,4 metarski teleskop nazvan Milutin Milanković. Imamo još nekoliko manjih, jedan 60, jedan 40 cm. Oni se svi koriste u naučne svrhe, tako da čak i u ovo vreme, kada je došla pandemija, mogli smo da posmatramo preko online, tako da nije došlo do zastoja samog posmatračkog rada. I pa ne znam šta bih rekla. Isto tako, ako hoće neko da poseti Vidojevicu, znači tu našu astronomsku stanicu, ja bih zamolila sve ljude da odu na sajt. Isto tako postoji i mogućnost da se posjeti Vidojevica, ali molim vas, nemojte ići tek tako, nego se najavite, pošto naši posmatrači stvarno rade tamo i potreban im je odmor preko dana. Najavite se, postoji mogućnost, nažalost ne zbog pandemije, ali inače stvarno će vas rado provesti kroz ceo objekat kada je obezbeđeno vreme za posetioce. Hvala ti puno, Monika. To bi bilo sve za večeras. Hvala i svim gledacima koji su došli i ispratili tvoje predavanje, koje je stvarno bilo fantastično. Još jednom bih čestitao svima novu godinu i ako bilo šta, imaš neku poruku za mlade astronome koji su možda napravili tek prve korake ka cilju koji si ti možda i dostigla, šta bi im poručila? Pa neka dođu, slobodno pitaju, ja ću biti na observatoriji, ako hoće mogu i lično da me pitaju, mada ne znam koliko je sad to pametno, ili da mi pišu mail, rado ću da im pomognem u bilo kakvom pitanju. Hvala ti puno, Monika, i hvala svima još jednom. Ovo je bio projekat Online zanimljiva astronomija, dakle još jedno predavanje u okviru tog projekta. Vidimo se već naredne nedelje, nećemo još uvek otkrivati šta ćemo raditi naredne nedelje. Možda su neki već i načuli, ali u svakom slučaju projekat je podržan od strane Centra za promociju nauke, kojima se također ovog prilikom zahvaljujem. Monika, hvala ti još jednom i prijatno večer svima. Hvala vama, prijatno.